Zaista mi je drago da evo već ono za nekoliko godina mi dolazimo tamo gde smo i obavezni da dođemo i da otvorimo naravno dijalog na sve teme, a to je privredna zajednica i pre svega kroz, rekla bih, vrlo dobru i aktivnu saradnju i uključenost u svim ovim prethodnim godinama pristupnog pregovaranja Srbije sa Privrednom komorom Srbije kao tim čvorištem i hubom gde zaista mislim da smo ostvarili uspešnu koordinaciju, a koordinacija je ključna reč u dakle, procesu pristupanja, kada je u pitanju dakle, vlada Republike Srbije, kada je u pitanju i bilo koja država koja je pristupila. Dakle, bez dobre koordinacije, potpune uključenosti, nema ni rezultata u procesu pristupanja. Nezavisno od svih drugih političkih faktora, od drugih političkih i geopolitičkih u ovom trenutku dešavanja koja umeju i da uslože proces i da zakomplikuju i da zamagle taj krajni cilj i da taj put nije pravolinijski i pun je i opasnih krivina, ali cilj je naravno ono što na kraju građani imaju da potvrde kroz referendum kada završimo pristupni proces, da li ćemo postati članica Evropske unije, kao i da zemlje Evropske unije i njihovi parlamenti, kada se to bude desilo, odluče o tome da li će Srbiju zaista prihvatiti u članstvo. Dakle, to su neke važne stvari koje mi zaboravljamo, a da bismo imali pozitivan ishod, mi moramo sada da radimo na tome da objasnimo građanima u sve ove probleme koji realno postoje, zašto zaista članstvo Evropske unije jeste putovanje i trud vredan svakog napora i svakog truda. Meni je jako važno što svaki put govorimo naravno i pred privrednom zajednicom, zato što vrlo često u javnom diskursu, i to nije nikakva teoretizacija, nego znate, u javnom diskursu se govori o Evropskoj uniji kao o nadnacionalnoj tvorevini, o federalnoj, o opet oni koji potpuno poništavaju taj deo i govore o nacionalnom značaju, dakle suverenisti u odnosu na Evropsku uniju i tako dalje, a ja ću biti slobodna da kažem jedno moje lično najbliže teorijsko određenje koje je vrlo važno i za privrednu zajednicu, a to je da je to zapravo višerazinska mrežna vladavina. Dakle, vladavina mreža, dakle, na svim različitim nivoima, od lokalne, akademske, znači lokalne, regionalne, naravno i državne, do uključenosti mreža privrede, akademske zajednice, civilnog društva, naravno, mladih, obrazovanja, dakle, to su zapravo, to je suština politika Evropske unije. I u tom smislu je zaista važno da kroz te mreže i te mrežne veze koje imamo od privrede do obrazovanja i naravno svega drugog što je važno i u političkom i u građanskom smislu, mi zapravo stvaramo evropske vrednosti ovde u Srbiji i povezujemo se sa drugima. Mislim, to bi zvučalo u ovim okolnostima nekome možda tako optimistično ili čak i naivno, međutim ne. To je ono što je suština i to je ono što drži Evropsku uniju na okupu svih ovih 7-8 već decenija i što je donelo ipak mir još uvek, iako je mir, kao što vidimo, već napadnut, ali da je ipak donelo neku vrstu prosperiteta i nade da će iz ovoga svega ipak Evropska unija ostati prostor mira. Mislila sam da je vrlo važno da to svi razumemo, naravno potpuno je legitimno imati i drugačije stavove, ali iz nekog velikog iskustva koje zaista imam u bavljanju ovim poslom ispred Vlade Republike Srbije i stalnim kontaktima sa našim kolegama iz drugih država, mislim da su to teme kojima moramo da se bavimo svi, svako na svom nivou i da pravimo te mreže, dakle, koje će zapravo obezbediti dobru tranziciju i ono što želimo za naše društvo. Izveštaj o kome danas govorimo jeste zapravo neka vrsta tog vodiča u smislu reformi koje su neophodne da se dalje sprovedu, naravno da bi se postigli određeni ciljevi, određeni indikatori. To je jedan vrlo strukturiran dokument koji prati, dakle, od političkih, ekonomskih kriterijuma i svih drugih, naravno, kriterijuma dobre uprave ili dobre vladavine, dakle, gde je ostvareno više napretka u odnosu na prethodni izveštajni period. To bih također želala da znam, jer vrlo često, da znate, jer vrlo često u javnosti se govori iste su ocene kao prošle godine. Pa to što su iste ocene, to ne znači da napredak nije ostvaren, jer se odnosi, dakle, na prethodni izveštajni period, na prethodnih godinu dana. Tako da, gde god ima napretka,
označeno je, dakle, kao oblast u kojoj se sigurno neki korak pozitivan napravio da bi se postigao određen, izvestan, neki ili već kako skaliramo, skaliramo te ocene. U tom smislu je to dragocen dokument za nas uvek i mi ga na vrlo ozbiljan način uvek uvažavamo. Ove godine, ja sam to više puta rekla, prosto je geopolitika i naša politika neusaglašavanja sa restriktivnim režimom sankcija prema Ruskoj federaciji dovela do toga da je geopolitički momenat nekako obojio izveštaj i da se više, da se javnost više bavila tim negativnim delom u odnosu na ono na što sam ja, moram da kažem, zaista vrlo zadovoljna u odnosu, dakle, na prethodni izveštaj, na vladavinu prava i druge, naravno, i ekonomske kriterije gde smo u suštini u najvećem broju oblasti ostvarili napredak. To nije bilo lako u godini izazova kakva jeste 2021. i početak, naravno, 2022. Da smo zaista ostvarili napredak u oblastima koje su ključne i za privredu su ključne, a to je i, dakle, vladavina prava u smislu i reforme pravosuđa, jačanja nezavisnosti sudstva i svih dakle, organa pravosuđa, dakle, i tužilaštva i pripreme zakona kojim se ustavni amandmani koje smo usvojili u januaru, dakle, ove godine na referendumu koje su građani potvrdili i koji su postali nove ustavne odredbe, dakle, sad radimo na setu zakona o sudijama, o mreži sudova i o Visokom savetu sudstva, a to su sve zakoni koji zaista su važni i za građane i za privredu, jer to donosi ono što jeste stabilno demokratsko uređenje sa jakim i snažnim nezavisnim pravosuđem. I to je poruka i investitorima i to je poruka, dakle, na neki način svima da živimo u još pouzdanijem i predvidljivijem okruženju. Mislim da su ocene tu zaista bile korektne od strane Evropske komisije, da je uvaženo sve što smo u ovom periodu koji je bio, kažem, pretrpan drugim političkim problemima, ipak uradili. Ovdje je zabeležen napredak u vrlo važnom segmentu borbe protiv korupcije, gde je zakonodavni okvir skoro u potpunosti postavljen. Naravno, uvek se ide na implementaciju da se to pretoči u praksu, ali je zaista zabeleženo i da smo ispunili sve preporuke GRECA. GRECO je inače stalno telo konsultativno Saveta Evrope koje se bavi pitanjima suzbijanja i prevencije korupcije i imajući u vidu da smo ispunili sve preporuke, skinuti smo sa liste globalno nezadovoljavajućih država kada je u pitanju korupcija. Mislim da je to takođe izuzetno važna poruka za privrednu zajednicu u Srbiji. Takođe, borba protiv organizovanog kriminala, takođe je zabeležen izvestan napredak, kao i brojne druge oblasti. Onda gde smo dobili, da kažem, ocenu da nije bilo napretka i da mora da se uradi više, to je sektor medije i slobode medija, slobode izražavanja i, naravno, vi znate da postoji grupa za izradu i medijske strategije i zaštitu za bezbednosti novinara i tako dalje. To je zaista posao ozbiljan kojim ćemo nastaviti, verujem da će i nova vlada apsolutno dati prioritet toj oblasti. Takođe nije zabeležen napredak u oblasti javnih nabavki. To smo uzeli vrlo ozbiljno. Moram opet da kažem, imajući u vidu i sva dešavanja i u samoj Evropi i vezano naravno i za nove, ja bih rekla možda malo i fleksibilnije okvire i državne pomoći i nekih drugih segmenata u privrednom okruženju, mislim da je, ne mogu da kažem, postojalo opravdanje, ali svakako da su se neke stvari izmenile, međutim, to ni na koji način ne menja činjenicu da smo uvažili ovu kritiku i da ćemo svakako raditi na tome da sistem javnih nabavki, to je inače poglavlje 5 u okviru klastera 1 vladavina prava, dakle, to je poglavlje koje se direktno vezuje za vladavinu prava, da uradimo sve što je predviđeno obavezama iz poglavlja 5, dakle, javnih nabavki. Dakle, to su ove neke političke opšte odrednice u samom izveštaju. Određeni napredak je postignut u razvoju funkcionalne tržišne ekonomije. Konstatovano je da se srpska privreda snažno oporavila u 2021. godini, nakon čega je sledilo neko očekivano blago usporavanje u prvoj polovini 2022. Naravno, to znamo svi zbog čega se desilo i da ne možemo biti izuzeti, jer smo umreženi sa evropskom privredom, tako da se sve krize prelivaju i osjećaju i kod nas.
Stabilnost bankarskog sektora je održana, rast kreditiranja je ostao snažan, tako kaže, zaista citiram izveštaj, uprkos tom postepenom ukidanju mera za povećanje likvidnosti vezanih za pandemiju, odnosno post-covid period. Ekonomski oporavak i smanjenje mera fiskalne politike pomogli su da se značajno poboljša budžetski bilans u 2021. godini, uprkos daljem povećanju kapitalne potrošnje. Zatim, ocenjeno je da je postignut izvestan napredak u pogledu reforme poreske uprave i privatizacije preduzeća u državnom vlasništvu. Konstatovano je dalje da je Srbija umereno pripremljena i da je ostvaren određeni napredak u nastojenjima da se nosimo sa pritiskom konkurencije i tržišnim snagama unutar Evropske unije, dakle ove pripreme naše za konkurenciju onog trenutka kada uđemo u potpunosti kao član na evropsko, postanemo deo evropskog tržišta, iako smo i sada naravno i pridruženi i vezani, ali naravno to je ipak jedna faza pripreme. Struktura privrede se poboljšala i ekonomska integracija sa Evropskom unijom je ostala na visokom nivou, tako notira izveštaj. Umereno smo pripremljeni i napravili smo određeni napredak u suočavanju sa konkurencijom i pritiskom i tržišnom snagom unutar Evropske unije. Struktura privrede se dalje poboljšala. Dakle, to su neke ovako najpozitivnije ocene. Da, javne investicije su nastavile da rastu sa ciljem rešavanja ozbiljne infrastrukturne praznine nakon godina nedovoljnog ulaganja, tako kaže izveštaj. Što se tiče oblasti i sektora malih i srednjih preduzeća, konstatovano da se i dalje suočavaju sa izazovima, uključujući nejednake uslove u poređenju sa velikim kompanijama i stranim investicijama. To je nešto što zaista je notirano i u nekim prethodnim izveštajima i na to naravno posebno obraćamo pažnju, jer na kraju sektor malih i srednjih preduzeća jeste kičma zdrave ekonomije, svake zdrave privrede. Naravno, oni su sada posebno na udaru, ne samo u Srbiji, svuda u Evropskoj uniji. Vi bolje od mene znate kako to izgleda u nekim zemljama Evropske unije danas i šta države preduzimaju da to spreče. Naravno, ne samo države, već i Evropska unije, i o tome će možda ambasador Žiofre nešto detaljnije govoriti. U pogledu sposobnosti ukupne sposobnosti Srbije da preuzme obaveze iz članstva Evropske unije, konstatovano je da smo nastavili rad na usklađivanju sa pravnim tekovinama Evropske unije, dakle svim ovim standardima, i naravno ostvaren je napredak u tome što smo, i za to je zaduženo i Ministarstvo za evropske integracije i ja kao ministar, za pripremu nacionalnog plana za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije za 2022-2025. To su onda jasni zadaci i smernice šta radimo i koje korake preduzimamo. Posebno je naglašeno da smo dosta dobro to uradili u oblastima prava privrednih društava, prava intelektualne svojine, istraživanja, inovacije i finansijske kontrole. To su znači neke ključne odredbe vezane za ekonomske kriterijume. Naravno, ja bih sad mogla da idem i po klasterima. Znate da je klaster 3 i ove godine preporučen za otvaranje, što mislim da je jako važno, iako, da budem iskrena, nisam preveliki optimista imajući u vidu očekivanja pojedinih država članica, da se potpuno kriterijum zajedničke spoljne i bezbednostne politike uzme kao kriterijum, iako tako nije po pregovaračkom okviru, iako tako nije po metodologiji ni novoj ni staroj, ali to su političke odluke i na koje države imaju pravo, mogu da nam se sviđaju ili ne sviđaju, tako da nisam sigurna u kom pravcu će ići podrška za otvaranje klastera, ali meni je važno da smo mi jedina država koja je usvojila ozbiljno novu metodologiju, imala rezultat po novoj metodologiji, konstatovan, ostvaren, napredak i otvaranje klastera 1, vladavina prava, otvoren klaster 4, zelena agenda i povezanost, i imamo sada preporučen klaster 3, konkurentnost i inkluzivni rast. On je već, kažem, u drugi put preporučen za otvaranje. Tu se čak nalazi 8 poglavlja, to znači da su sva ona spremna, neka od njih su već otvorena, ali uglavnom ima dosta poglavlja koja nisu do sada otvorena u okviru klastera 3, i to je ono što mislim da je jako važno, jer time pokazujemo da mi reformski proces nismo stavili po strani, da nismo, iako je vlada bila u tehničkom mandatu 6-7 meseci, da smo mi naš posao nastavili, zato što
kao što sam rekla, cilj je jasan, on je pun izazova i ja mislim da svi zajedno moramo da radimo da građanima pre svega zaista na ovaj način na koji je i Mihajlo govorio, predučimo koliko smo mi umreženi već i koliko smo integrisani u najvažnije politike Evropske unije. I da od toga zaista direktno zavisi, naravno zavisi pre svega od rada našeg i naše ozbiljnosti, ali da zavisi od toga i taj progres i napredak Srbije i u ekonomskom smislu, ali ja bih rekla i u smislu političke stabilnosti, što je takođe važno u ovom trenutku koji je vrlo težak i niko tu sad ne unosi crne scenarije, nego je zaista situacija takva da se ne zna kako će iduće 2-3 godine izgledati i kakve će sve izazove nositi. Da je od vitalne važnosti za Srbiju da ostane na evropskom putu, da nastavimo sa reformama u svim oblastima i naravno da u skladu sa našim nacionalnim interesima i uvažavajući mišljenje građana, jer nema demokratije koja ne uvažava mišljenje svojih građana, donosimo naravno i neke važne odluke u različitim oblastima. Ja se zahvaljujem još jednom na pozivu. Ako bude interesovanja za ove druge ocene po klasterima i po nekim konkretnim poglavljima, tu smo i mi i ja i predstavnici delegacije da eventualno damo neki još dublji uvid. I samo jednu stvar još za kraj, mislim da je jako važna. Pre dva dana smo ambasador Žiofre i ja imali sastanak i ambasador Žiofre je došao da me izvesti, naravno kao resornog ministra u vladi, da je Evropska unija donela odluku da se jedan važan i veliki paket mera i kratkoročnih i srednjoročnih i dugoročnih, dakle, kreira za podršku energetskom sektoru Zapadnog Balkana, dakle, u kojem će veliku, naravno, proporcionalno i našoj zemlji, veličini i značaju naše zemlje i Srbija, znači, značajna sredstva dobiti za stabilizaciju i diverzifikaciju i energetskog sektora i, naravno, sigurnost snabdevanja, ono što je kratkoročno, kažem, i što je u ovom trenutku najvažnije, ali i za tranziciju u energetskom sektoru. I zato mi je posebno drago da je Mihajlo pomenuo i hidrogen kao važan resurs. Znate, mi to možda i ne pratimo, ali ja to prosto moram da pratim i pratim. Nemačka ima u svom ministarstvu spoljnih poslova sektor za hidrogensku diplomatiju i dakle takozvane hidrogenske ambasade u nekim od zemalja širom sveta. Tako da moramo da pratimo i mi, da vidimo u kom pravcu se kreće ta tranzicija, u kom pravcu idu procesi i da na vreme budemo u toj matici promene. Dakle, regionalne politike i koordinacije strukturnih instrumenata. Šta to u prevodu znači? To znači da Srbija, dakle, kao zemlja u procesu pristupanja, ima pravo na korišćenje predpristupnih pre-accession funds, dakle, IPA fondova i naravno drugih oblika saradnje, dakle, kroz razvojnu pomoć i bilateralnu i multilateralnu. Srbija je uspostavila, i ja sam nacionalni IPA koordinator, to je posebna funkcija ministra za evropske integracije, dakle, mi se bavimo programiranjem IPA sredstava. Programiranje i koordinacija znači mi to radimo vrlo uspešno, tako da ocena iz poglavlja 22 nije uvela samo jednu važnu stvar, a to je da smo mi pripremili akcioni plan i kao ministarstvo smo, dakle, pripremili akcioni plan, poslali ga komisiji, još uvek nismo dobili odgovor. Dakle, mi moramo da sačekamo i odgovor Evropske komisije sa smernicama u kom pravcu još neke stvari unaprediti, da bismo mogli neke stvari da dodatno osnažimo. Dakle, samo da budem vrlo precizna oko ovoga, pošto je naznačeno da tu nema progresa, mi čekamo odgovor Evropske komisije. Zašto je ovo važno? Koordinacija, dakle, ja sam samo potpisala oko, ja mislim, od 2014. oko 1,5 milijardi evra. Dakle, sredstava, grantova koji su ušli u Srbiju od 2014. godine. Moja uloga je da ih koordiniram. To znači da sa svim resornim ministarstvima, dakle, nađemo i pre svega projekte koji su zreli, koji su u određenoj fazi pripreme i zrelosti i koji su iz oblasti koje te godine Evropska komisija želi kroz svoju, pričam sad o IPA 2 perspektivi 2014-2021, jer uvek su to sedmogodišnje perspektive, dakle, koju Evropska komisija želi da targetira kao najvažniju. Da li je to, sada je to između ostalog zelena agenda i energetika, ali to je bila
bila putna infrastruktura, lokalna, komunalna infrastruktura, dakle, obrazovanje, naravno uvek vladavina prava, saradnja sa civilnim društvom i tako dalje, dakle, demokratizacija u najširem smislu i reforma javne uprave. To su godinama bile te neke oblasti u koje su zaista IPA sredstva išla, dakle, pričamo o perspektivi 2014-2021. Onda je usvojena nova IPA 3 perspektiva 2021-2027, koju je i Evropski parlament na kraju potvrdio. To su znači opsežne procedure i u samoj Evropskoj komisiji. To je ono što mi nazivamo koheziona politika Evropske unije, kojoj mi još uvek nismo u punoj meri pristupili jer nismo članica i nemamo pravo na korišćenje strukturnih fondova ili kohezionih fondova, koji su naravno višestruko veći od onoga što imamo sada kao, dakle, zemlja koja je pridružena i koja je u procesu pristupanja. Naravno da kohezion, i volio bih da razjasnimo, jer je vrlo važna uloga kohezione politike u ovoj fazi, dakle naše pripreme, koja zapravo znači smanjivanje regionalnih nejednakosti, ne samo unutar jedne države, nego unutar evropskih regiona. Dakle, postizanja te neke, da kažemo, približnog nivoa razvijenosti različitih evropskih regija. Za to služe fondovi strukturni i na koje, naravno, imaju pre svega pravo države članice. Hoću da samo napomenem da je Srbija, dakle, i time sam se bavila isto onoliko koliko sam se bavila i pregovorima, nekada i mnogo više, jer to nije lako uspostaviti taj sistem, nije lako uvesti koordinaciju. Dakle, jer morate da sarađujete pre svega sa lokalnim samoupravama, zato što na kraju su oni i oni koji su aplicirali za projekte, bilo da je to u pitanju i privreda i akademska zajednica i tako dalje, znači moraju, su odgovorni za implementaciju. Druga stvar koja je vrlo važna, to je da su nekada lokalne samouprave i neki drugi, ne samo lokalne samouprave, neću samo njih da optužim, pa i neka ministarstva, bila sklonija da za takve projekte traže kredite. Iako, zašto? Zato što su procedure za grantove vrlo, naravno, jasne, vrlo kompleksne, postoji čitav niz kontrola, dakle, i sa strane, ne zaboravite, mi imamo agenciju za reviziju korišćenja evropskih fondova. To je, dakle, naša agencija, a naravno postoji višestepene kontrole od strane Evropske unije, što je vrlo važno i na tome sam posebno uvek insistirala. Dakle, oko toga nema dileme da smo zaista u najvećoj meri ove projekte sprovodili i programirali dobro. Bilo je povremeno problema u nekim projektima, dakle, na nivou implementacije, ali ono što je bitno to je da smo mi 2014. potpuno razdvojili programiranje od implementacije. Znači, programira Ministarstvo za evropske integracije u saradnji sa svim drugim ministarstvima i pregovara sa komisijom, a implementacija, naravno, je deo koji od 2014. je odgovorno Ministarstvo financija sa jedinicom za upravljanje, dakle CFCU jedinicom za ove projekte, i mislim da smo i to zaista dobro radili u ovoj fazi. Tu treba, naravno, i jačanje kapaciteta, ali mislim da je jako važno za privrednu zajednicu da prati ove pozive. Znači, tu su i pozivi prekogranične saradnje. Evo, juče smo otvorili poziv sa Mađarskom, novi sedmogodišnji poziv za prekograničnu saradnju 2021-2027, gde je oko 65 skoro miliona evra namenjeno od ovih 7 godina. Dakle, to je mogućnost i za opštine, pogranične opštine i privredne subjekte i sve druge zainteresovane da učestvuju u ovim pozivima. I samo još jedna važna stvar, i time završavam, jer ovo je važan deo koji je pomenut, to je da je Ministarstvo za evropske integracije, i zaista sam lično na tome insistirala, neću da budem skromna oko toga, na kraju osnažilo već postojeću mrežu koja je nekako bila neaktivna, a to su regionalne razvojne agencije, kojih imamo u Srbiji 17 i koje su zapravo najbolji partneri, dakle, i na lokalnim samoupravama i uopšte akterima, dakle, iz različitih, da kažem, uslovno regiona, nemamo regione, ali iz različitih, dakle, oblasti u Srbiji, koji pomažu u pripremi ovih projekata, imaju veliko iskustvo i naravno mogu da budu odlični
ključni partneri u ovome, jer je cilj zapravo da pripremimo ono što jeste suština kohezione, da upotrebimo sredstva za smanjivanje regionalnih disproporcija i nejednakosti u Srbiji. I tu nam je Evropska unija apsolutno najveći partner, najveći donator, znači i ne postoji ni jedan drugi partner koji na ovaj način pomaže Srbiji u pripremi dakle, i projektima koji imaju za cilj ravnomerni regionalni razvoj Srbije i to su naravno dugoročna i strateška partnerstva. Srbija je zaista jedina zemlja i vi ste to u pravu, dakle, ne samo u regionu, nego imajući u vidu i praksu i iskustva nekih zemalja Evropske unije koja je donela zakon o uzbunjivačima. Ne postoji takav pravni okvir mislim da ni u jednoj zemlji od koje su u procesu. Mislim, ne znam, nisam sigurna da li je Crna Gora to umeđu vremenu uradila, ali mi smo to pre nekoliko godina uradili i to je vrlo važan zakonodavni okvir. Naravno, implementacija je najbitnija, sa time se složit ćemo se svi, dakle, to nije uopšte upitno i sa te strane Evropska komisija u svakom od izveštaja naglašava da su svi zakonodavni okviri naravno najvažniji korak, jer bez zakonodavnog okvira ne možete dakle ni da se pozivate ni na očekivanje za implementaciju, ali u svakom slučaju ima tu još dosta posla, međutim zaista mislim da ste u pravu i da nije do kraja bilo prepoznato da je Srbija taj zakonodavni okvir koji je vrlo redak u evropskim državama zapravo usvojila pre nekoliko godina. A naravno o implementaciji možemo da razgovaramo i naveli ste podatke da je i došlo do na neki način slučajeva koji potvrđuju primenu ovog zakona u Srbiji. U svakom slučaju nije prvi put. Mi smo dakle imali, ja mislim, 4 revidirana NPAA-a od 2015. godine, ne samo zato što se sa nečim kasnilo, nego je umeđu vremenu zaista bilo i nekih kašljenja, ali je umeđu vremenu zaista došlo i do raznih izmena i u samom AQ-u, dakle i u samim novim direktivama i smernicama i Evropske unije i onda se sve to ažurira. Naravno, moram da kažem da su godine COVID-a 20-21 zaista u nekom smislu usporile taj proces, koliko god da to nije pohvalno, ali to se desilo i zato smo sada izašli sa novim revidiranim planom, dakle 22-25. Da pojasnim samo šta je to, dakle zvuči malo rogobatno NPAA, to je nacionalni plan za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije. Dakle, svih onih oblasti, propisa, direktiva, svega što reguliše dakle reforme, odnosno nama daje putokaz i smernicu za dakle usvajanje ovih standarda u različitim oblastima. Što se tiče sprovođenja NPAA-a, nekada smo imali zaista dobre procente, nekada smo imali izuzetno niske, kažem, opet zavisi i okolnosti koje su pratile i tu godinu, posebno 20. i 21. Međutim, državna uprava pre svega, naravno, i vi ste sa pravom postavili pitanje kapaciteta državne uprave, jer na kraju ipak je to posao državne uprave, svih nas u vladi, svih ministarstava, ali i lokalnih samouprava. I ne zaboravite da preko 60% propisa, svih propisa, zapravo će sprovoditi lokalne samouprave. Dakle, i zbog toga je izuzetno značajno da se pre svega ojačaju kapaciteti, naravno, državne uprave u ovoj oblasti, ali i lokalne samouprave za proces evropskih integracija. To nije apstraktan proces, to je upravo ovaj proces, dakle, usaglašavanja i primene svih ovih odredbi koje regulišu različite oblasti, između ostalog vrlo važno za, naravno, privredu i za privrednu zajednicu. Mislim da treba da ojačamo kapacitete u tom smislu. I jedan od glavnih problema jeste nedostatak u jednom trenutku, pre svega kada smo bili u godinama fiskalne konsolidacije, imali smo ograničavanja zapošljavanja u državnoj upravi, to je prva stvar. Onda smo imali jednu nepovoljnost koja prati i sa kojom sam ja pokušavala da se izborim godinama, ali nismo uspeli, a to je takozvana retention policy, dakle politika zadržavanja kadrova. Znate, u državnoj upravi gde plate nisu previše visoke i ne prate plate u privatnom sektoru,
sektoru. Mi nismo od Evropske unije, tako prosto ne funkcionišu predpristupni fondovi, nismo mogli da dobijemo novac koji bi konkretno koristili za ovu politiku zadržavanja kadrova. Dakle, to nije način na koji stvari funkcionišu, što donekle jeste razumljivo, ali u svakom slučaju suočavali smo se sa tim problemama, suočavamo se i dalje, ali mislim da svakako, znate, problem je što se stalno o evropskim integracijama govori u nekom procesu kao da je to sad neka posebna ekspertiza. Pristupni proces, on zahteva ekspertizu, a sve drugo su oblasti gde mi imamo naravno i znanja i stručnih ljudi. Dakle, ne radi se tu o sad nekom posebnom znanju, radi se o onom što jesu sektorska znanja, jer evropska politika je krovna, odnosno politika evropskih integracija je krovna međusektorska politika. Dakle, i ono što je specifično znanje, to je znanje pristupnog procesa, pregovaračkog procesa i tako dalje. Tu morate da imate posebna iskustva, pre svega iskustva, naravno znanja i veštine. Sve drugo, ja mislim da mi apsolutno, a i to posjedujemo, a mislim da posjedujemo i dovoljno. E sad, problem jeste, naravno, i visine plata u državnoj upravi, da budem sasvim otvorena, jer ljudi sa određenim znanjima i ekspertizama, naravno da mogu da nađu zaista bolja primanja u privatnom sektoru, i to je ono sa čime ćemo morati da radimo. I naravno, mi sarađujemo i sa Privrednom komorom u tom segmentu, imali smo različite ugovore i o saradnji, i da nađemo načine kako da to poboljšamo. Ali pitanje je potpuno na mestu i u pravu ste, zahteva jačanje kapaciteta. Sada je zaista, za mnoge koji se predstavljaju kao eksperti evropskih integracija, ostali su u starim vremenima i ne prate šta se promenilo. I ne mogu ih više ni nazvati ekspertima, jer vidim da ne prate promenu. Nema više priče o samo adaptaciji zemlje kandidata. E sad, mi smo kandidat i samo moramo da se adaptiramo u adaptivnom modelu u kome će samo da se transponuju, dakle, sva zajednička postignuća, dakle, sve direktive, svi zakoni, svi standardi i tako dalje. Nova metodologija je uvela nešto novo, a to je transformativnost procesa obe strane. I to je ta priča o tome kako napredujete, tako dublje ulazite u evropske politike. I nama treba da priđemo bliže kreiranju evropskih politika, da učestvujemo, dakle, sektorski u tim politikama, da bi onda i mi imali veće kapacitete i pratili promene koje se paralelno dešavaju, dakle, da bismo kroz sinhronizaciju stizali do istih ciljeva. Jer kako ćemo da ostvarimo kontinent 2050. klimatski neutralan ako ne budemo sinhronizovano išli ka istom vremenskom horizontu? I to je ta promjena koja se desila, ona ne ide lako, naravno, ona zahteva, dakle, angažman i Evropske unije i Zapadnog Balkana ili zemlje kandidata, ali to je ta suština na kojoj mi možemo da radimo na stvarnom, ne ubrzanju samo članstva, nego ubrzanju učešća u kreiranju evropskih politika, koje su važne za privredu, koje su važne za, dakle, ukupno, naravno, društvo, koje su važne za obrazovanje, za, dakle, sve segmente. Eto, to je samo ovako jedna nova stvar koja, kažem, tek će se i pokazati kako funkcioniše na delu. Evo, pogledajte, Evropska unija sada donosi odluku da, znači, poseban paket za energetsku stabilnost i tranziciju daje Zapadnom Balkanu. Znači, ona menja svoju kohezionu politiku da bismo mi stigli do istih ciljeva kao i Evropska unija. I to je ta promjena koja je u stvari važna. 2014. godine ja sam bila u Briselu i na bilateralnom i na eksplanatornom skriningu, dakle, da pokažemo koliko je to poglavlje za nas naravno važno. To je bilo poglavlje koje nije u regularnim okolnostima bilo zahtevno, uglavnom se otvaralo i zatvaralo, dok se nisu zakomplikovali, dakle, međunarodni odnosi. To da budemo sada načisto, dakle, politika, proces evropskih integracija je prevashodno politički. I to će se na kraju ispostaviti i kroz činjenicu da li ćemo mi i da li će naši građani odlučiti na referendumu da postaju članice i da li će parlament i država članica prihvatiti da Srbija postane i ratifikuje, dakle, ugovor o članstvu. To su krajnji procesi. Što se tiče, dakle, spoljne zajedničke bezbednosne politike, 4 ili 5 godina sam ja na mnogo, ja bih rekla, i argumentovaniji i ozbiljniji način od mnogih koji danas o tome govore, sa predstavnicima Evropske unije, dakle, pa mogu da kažem, zaista debatovalo o tome zašto nemamo screening, dakle, nemamo izveštaj sa screeninga,
Dakle, nije tu pitanje otvaranja poglavlja. Mi nemamo izveštaj sa skrininga za poglavlje, dakle 31, koje je preduslov da bi to poglavlje moglo da uopšte bude razmatrano da se otvori. Dakle, ono sada ne može pojedinačno da se otvori, otvara se klaster, ali dobro, tu je već 30-ica koja je otvorena. E sad da se razumemo. Dakle, zajednička spoljna i bezbednostna politika je postala sada dominantan politički motiv za države članice, jer države članice odlučuju o tome da li će da daju podršku za otvaranje poglavlja ili ne. Ne može, Evropska komisija čak može i da preporuči da se otvori. Ako pojedine države članice, ako nema konsenzusa na radnim telima, dakle, gde će države članice da odluče, to ne može da se desi. Dakle, ovde se sada radi o različitim pristupima pojedinih država članica koje posebnu pažnju daju činjenici da Srbija nije se pridružila restriktivnom režimu i to je njihovo snažno političko očekivanje. Da li je to utemeljeno u pregovaračkom okviru kao uslov za napredak? Nije. Uslov za napredak u pregovaračkom okviru, dakle, za ukupni napredak, dakle, u pregovorima jesu, dakle, vladavina prava i implementacija Briselskog sporazuma. Znači, naš pregovarački okvir nije ni menjan kad se uvodila nova metodologija, on je prilagođen novoj metodologiji. Dakle, pregovarački okvir je ostao isti. E sad, to je ono što je procesna stvar. A politička stvar je da to ne znači mnogo onima koji od Srbije kao pridružene zemlje očekuju da bude bliže, dakle, pridružena spoljnoj politici Evropske unije. To je nešto što je činjenica, ja o tome govorim mesecima, uvažavajući mišljenje naših građana, ja i smatram da vlada ima obavezu da uvaži mišljenje naših građana i da bi bilo suprotno interesima, dakle, društva našeg da ne slušamo ni šta građani misle, ali isto tako moram da kažem da je Srbija pridružena zemlja. Mi smo u procesu pristupanja. Ja kad čujem eksperte koji govore da je Srbija u procesu pridruživanja, ja se pitam na čemu su dobili ekspertizu. Pošto Srbija je pridružena zemlja koja je u procesu pristupanja i od nas se očekuje više. I to je ono što je politički tako. Da li se to nama u ovom trenutku većini građana sviđa ili ne, ili da imamo svoje razloge i mi smo naše razloge izneli. I mi smo, kao što vidite oko toga, mislim, kao vlada bili jasni, ali isto tako moramo da razumemo da je toliko čvrsta pozicija većine evropskih zemalja u tom pogledu i ta očekivanja će sve biti veća. Na nama je kako ćemo da opredelimo na kraju i prioritizujemo naše interese i da procenimo, dakle, gde zaista mi više gubimo nego što dobijamo. Nekog ko nije u vladi, njegovo mišljenje potpuno je legitimno da bude iskazano, jer neće poremetiti interese države. Onog trenutka kad ste u vladi, kad ste odgovorni, vaše mišljenje može da, i vaše lično i neobjektivno mišljenje može da učini štetu. Prema tome, mislim da smo oko toga treba budemo vrlo pažljivi, obazrivi i u narativima i u pristupu i da zapravo vidimo šta je ono što zaista u ovom trenutku je za nas najvažnije, a sa druge strane ja zaista smatram da će se očekivanja pojačati i da ćemo mi zaista u jednom trenutku, da će zaista naš napredak zavisiti od toga što pojedine države članice, bez obzira na napredak Srbije, će to postaviti kao politički uslov. I to je ono što je činjenica. Ne treba sada zatvarati oči i plašiti se da kažemo takve stvari, već da jednostavno moramo da zaista procenjujemo šta je strateški put Srbije i da strateški pozicioniramo zemlju. Mislim, samo jedno razjašnjenje oko tog celog poglavlja i cele te priče. I znate, sad je pitanje, u redu, evo, nek dobijemo izveštaj sa skrininga, neka i otvorimo poglavlje. Znate, to je poglavlje specifično, vrlo ga je teško meriti. Ja sam bila protiv tih ocenjivanja za poglavlje 31, backsliding, nazadovanje. Ne može to tako da se meri, jer to nije samo usaglašavanje sa deklaracijama. A šta je sa tim što Srbija učestvuje u svim vojnim i civilnim misijama Evropske unije? Što smo mi jedina zemlja koja je počela pripremu za civilne misije, što učestvujemo u svim vojnim misijama za koje smo pozvani, što smo se prvi usaglasili sa globalnom strategijom Evropske unije 2016. godine. Tada je Federica Mogherini bila visoki predstavnik za zajedničku i spoljnu bezbednostnu politiku. Mi smo naša strateška dokumenta usaglasili sa tim. Prema to nije tako lako ocenjivati to poglavlje, ali evo sada se svelo na ocenjivanje pridruženosti deklaracijama i restriktivnom režimu sankcija Ruskoj Federaciji. Nije to sve baš tako u odnosu na pregovarački okvir, ali to je politička realnost.
i mi moramo sa tim da vidimo kako ćemo u budućnosti da se izborimo.